se Kroti vreme. Može li povratak u prošlost da promeni budućnost? Povodom romana Krotitelji vremena, gost emisije Miomir Petrović. Miomire, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Kako ste? A, to je toliko komplikovano pitanje da odgovor ne može biti ni malo drugačiji nego složen. Odlično šta god to znači. To može biti magnezijumska svetlost, odlično pred potpuno rasprskavanje. Objavili ste 16. roman u vašem opusu Krotitelji vremena. Vreme je tema koja je kroz vekove okupirala ne samo pisce, već i sve druge umetnike. Vi ste se igrali vremenom i u svojim prethodnim romanima. Zašto je vreme još uvek izazov za vas kao pisca? Ja držim da pisac, kao i uopšte umetnici, ne završava nikada sa svojim određenim fiks idejama, temama, lajt motivima, nego da ih transponuje iz fabule u fabulu iz romana u roman. U tom smislu slikarima praštamo što imaju opus studija nečega, a piscima i filmađijama teško praštamo kada su okrenuti ka određenoj tematici. Onda kažemo da se ponavljaju. Onda kažemo da se ponavljaju. E sad, naravno, veština pisca jeste da čak i ono što je novo pretraživanje po intimno staroj temi za njega pretvori obuče u jedno ruho koje je drugačije. Koliko u tome uspeva, to naravno znaju čitaoci vreme, zato što je to jedna od kategorija ljudskog pokušaja, naglašavam, jedna od kategorija ljudskog pokušaja da nešto ukroti, da nešto definiše. Mi najčešće na svojoj ruci nosimo jednu stakleno-metalnu kutiju u kojoj, kako bi Arapi rekli, pokušava beli čovek da sabije vreme i da ga drži pod kontrolom. Nije to, naravno, slučajno. Znajući da smo smrtni, mi smo i vreme izmislili kao određenu među, određeni okvir nekakvih postupanja. Krotitelji vremena kao roman se bavi idejom ili pokušajem jednog i nekolikih ljudi da taj tok promene. To je jedan deo odgovora. Drugi deo odgovora je metafizički ili možda više poetski. Paralelni univerzum ili paralelni vremenski tuneli postojim li ja sada u studiju RTS-a i postojim li isti ovakav na nekom drugom mestu sa nekim manjim modifikacijama živeći jedan paralelni život ili na ko zna koliko mesta. Jeli. To fenomenalno u poslednjih deseta godina u Hollywoodu je učinjeno kroz film Interstellar, gde se to problematizovanje ili ti kompleks kvantne fizike kada posmatra o kategoriju vremena relativizuje. Tako da, ne, dobro ste primetili, ne prvi put se bavim i tim elementom jednog divnog, nostalgičnog, melanholičnog i užasno neuspešnog, duboko verujem, ljudskog pokušaja da u okviri omeđi i predvidi. Glavni junak vašeg romana je časovničar koji je konstruisao astronomarijum to bi bila sprava koja, pored vremena, meri i kretanje planeta, može da nas vrati u prošlost i samim tim da izmeni budućnost. To daje vašem romanu i odlike avanturističkog romana. Međutim, ideja da tako postavite priču je verovatno malo i pod uticajem filma. U, uopšte filma kao umetnosti, da se film prvenstveno bavi, a to jeste jedna od mojih ovih profesorskih, profesionalnih grana, on se bavi entropijom vremena i tretmanom vremena. Vreme je taj nevidljivi glumac koji a, a, doprinosi a, samo je li filmskoj umetnosti. U tom smislu svakako da i sa ove profesorske ili naučno-istraživačke strane to jeste jedan od uticaja. Astronomarijum je, dakle, zanacki rečeno časovničarska sprava koja meri plimu i oseku, odnosno najavljuje plime i oseke, zato se u sufiksu marium i zove tako, zato što je prvenstveno bio u 19. i 20. veku sprava potrebna lukama i pristaništima. Međutim, plima i oseka takođe donose neke sasvim drugačije naplive u ljudskom organizmu i to čak i naučnici jeli, govore, odnosno pojava jeli, punog meseca i sličnih stvari. Konstantin Kostari Bićević, junak ovog romana, svakako pokušava da predvidi te naplive energije i snage i takođe oseke nekakve ljudske energije i snage i isprva to radi za svoje klijente koji sve manje naručuju to za luke i pristaništa, a sve više, budući da se radnja odigrava 1938. u predratnom Beogradu, budući da biznismen ili šta god to značilo, sve više posežu za nekim metafizičkim ili čak arkanskim veštinama kako bi predvideli jeli, svoja nekakva a, poslovna predskazanja. Međutim, i samom se a, a, konstruktoru dopadne ideja koja bi možda mogla, da reši određene lične i porodične i lične komplekse. Tu počinje roman i dalje ga neću, naravno, najavljivati u drugom obliku. S obzirom na istorijski kontekst u kojem se dešava radnja vašeg romana, dakle, vreme pred početak drugog svetskog rata, jedan deo romana i na samom kraju drugog svetskog rata, mogli ste napraviti pretenciozni istorijski roman a vi ste to izbegli. Zašto? A, zato što je dinamičnije i zanimljivije. Drugo, zato što a, a, pisac u, u ovom vremenu, a ja to mogu da kažem bez obzira na svoju krštenicu, ja sam pisac i nekih drugih epoha u kom smislu. A, prosto, kada sam počeo da se bavim jeli, u ovim profesionalnom smislu, de, daleke 1993. godine, eto i gledaoci koji nas gledaju shvataju po svojim životima koliko se to epoha je li promenilo. U tom smislu, u ovom vremenu u kome živimo, astronomarijumski gledano, pisac treba da bude, duboko verujem, veoma oprezan da ne ide na onu vrstu oštrice žileta koja se negde odavno sprema U mnjenju. A to je da predstavi sebe kao mesiju, kao profita ili da bude jeli stručnjak za istoriju u ostalom. Mnogi moji romani su paraistorijski ili pseudoistorijski i često to naglašavam. Jer Aristotelu u Poetici napominje kao savet piscima tragedija, kaže uloga istoriografa je da se bavi istorijom a pisac, odnosno tragički pesnik, treba da opisuje događaje koji su mogli da se dese po nužnosti ili verovatnosti. To je od uvek bio jeli, moj, neki, uh, moje neko sidro kada uđem u epohu jeli, spisateljsko za ovih 16 romana. Hoću da kažem, sve su ove stvari mogle da se dese, ako poverujemo da su mogle da se dese. To je danas mnogo revolucionarnije reći nego recimo doba Jean-Paul Sartre i Camus kada su oni raspravljali o tom sličnom fenomenu, jer mi živimo u eri utiska. Taj utisak je, je digitalne prirode, ranije smo to zvali elektronski mediji. A, to nije kontekst, to je tekst koji naknadno treba da potrošač uklopi u određeni kontekst i sad je pitanje a je li po onom čuvenom da li roman podkazuje život ili život podkazuje književnost gde je istina mi danas istinu ni u očiglednostima i očiglednom ne možemo da pronađemo pa je moguće da su krotitelji vremena istiniti istorijski roman ili jedna od isti, jedna od istinitih verzija istorije nego što je to ova zvanična koju vidite koliko u epohi u kojoj živimo a a a a Da ne idem dalje Svaki, u tom disputu. 5 minuta. Svaki. Ta. Kosta je s godinama sve više verovao da vreme ne curi linearno i da se ne odvija kauzalno. Samim tim da isrošeno vreme ne odlazi negde nepovratno, već je osjećao da su vremena u množini naporedna i da se kreću paralelnim hodnicima postojanja. Oni su, ti hodnici, najverovatnije bili kružnog karaktera, te su se vremena uporno vraćala na početke krugova do jasno definisanih startnih i istovremeno ciljanih linija. To je smatrao je bila logika časovnika sa dve ili više mašina, dokaz da se vremena paralelno kreću. Počeo je da razmišlja na taj način već pred kraj svog školovanja u Švajcarskoj. Jer ukoliko stvar nije takva, A kom bi to konstruktoru uopšte palo na pamet da u jednom mehanizmu ukrsti različite mašine koje hvataju različita vremena sagledavana u istom trenutku? Vreme Sunca i vreme Meseca u astronomarijumima. Vesna, krotitelje vremena je teško ili nezahvalno žanrovski odrediti. Dakle, pominjali smo uh, elemente istorijskog romana, ja sam pomenula avanturistički roman. Šta još vi vidite? Pa, krotitelji vremena su u stvari uh, karakteristični, reprezentativni za uh, odrijedan tok u savremenoj prozi. Uh, ja bih taj tok povezala sa uh, Borgesom mislim da iz njegovog načina pripovedanja proističe, a takođe i sa Miloradom Pavićem. Zašto? Znači, s jedne strane imamo prožimanje fikcije i faktografije. Svako poglavlje će u podnaslovu imati ne samo dan, datum, nego i tačan sat i minutu u kojem se odvijaju određeni događaj i to je u stvari neko, kao neko insistiranje na faktografskom, realističkom beleženju, evidentiranju stvarnosti. A sa druge strane imamo toj priliv sve veći broj događaja ili znakova nečega što je neverovatno. To je poput recimo mašine koje bi trebalo da omogući susret živitih i mrtvih to u osnovi jeste u stvari Borges. I on je u našoj književnosti imao dva i ima još uvek dva paralelna toka poštovalaca, rekla bih, svesnih ili nesvesnih. S jedne strane, oni koji njegov obrazac realizuju u prostoru koji metafizičk, pripada metafizičkim značenjima i ezoteriji, gde je Pavić i gde su, ja mislim, i romani Mijomira Petrovića, sa druge od strane ovih gde su značenja pretežno društveno-kritička i politička, ako čiji je rodonačelnik bio Danilo Kiš. I e, u ovoj grupi gde su romani i uh, Mijomira Petrovića, ja bih još kao bitne karakteristike dodala to što ste vi nagovestili, znači fuziju žanrovsku, takođe i tematskomotivskih obrazaca, ali spremnost da budu otvoreni ka alegoriji, što se može povezati možda i sa srpskom prozom iz 50-ih, kada je bilo popularno, popularno jedno atemporalno pripovedanje, nezavisno od društvenog vremena, ali se posredno govori o tom uh, društvenom periodu. Uh, I uh, kao neko rasprskavanje smisla. U svim ovim romanima ćete naći na mnoštvo kulminacija, a takođe i na mnoštvo težišta među kojima ne postoji neka hijerarhija, nego u tumačenju mora da se vodi računa podjednako svima njiva. Kada smo kod mnoštva, ja sam i kraj vašeg romana Miomire tako razumela kao neku vrstu otvorenog filmskog kraja gde mi u stvari ne možemo biti sigurni šta je istina, književna istina, razume se, i onda biramo kao čitaoci onu koja nam se najviše dopada jer to uh, bila vaša ideja, ali to neka vrsta igre sa čitaocem. Filmski uzor harmonije i ritma pripovedanja meni bi bio Brian De Palma i ako bi birao dva najznačajnija, dve najznačajnije poetike po estetiku ovog raba Božijega, onda bi to bili Paul Schrader tematski i Brian De Palma upravo u toj jednoj baroknosti i tretmanu vremena. Otuda je svakako kraj krotitelja vremena dvostruki ili nulti kraj. Možda to i nije uopšte kraj. Ili, opet to jeste i Borgesovska igra, kako vam odvolje. Jeli, kao što smo imali nekada stripove kad smo bili mladi sa optimističkim krajem i pesimističkim. Pa sad tu se uh, može pronaći za svakog čini mi se ponešto. Zašto? Pa mislim da tematski a, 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 sa tretmanom i, i sa tim filozofskim natruhom, koliki god da je u tom romanu, se sasvim slaže. naime, pošto je vreme, izgleda nemoguće ukrotiti onda šta je uopšte vreme i šta je uopšte smisao što je možda, to sad ja ovako naknadno pametno kad sam to otuda pojava rasprsnutih ili mnogo katarzičnih mesta. Vesna, po vašem čitalačkom osjećanju, a, koji bi bili kvaliteti ili nedostaci romana, šta, o čemu biste radije? Okosnicu sižajnu romana predstavlja u stvari doktrina o večnom vraćanju. I ta doktrina je kroz istoriju imala dva vida. Jedan vid je podrazumevao da verovanje u da se vraćaju vidovi stvari, znači recimo određene faze u krugu ljudskih vrednosti, a drugi koji je bio rigidniji je podrazumevao vraćanje konkretnih ljudi situacija. Mi u Mirovini naciji upravo o tome u jednom trenutku razgovaraju, mislim u četvrtom poglavlju, astronom Jovan i Konstantin pričaju o tome kako vreme navodno nije kružno nego eliptično, ali govore o povratku tih situacija. Tako da se roman čitav može bukvalno tumačiti kao jedna modifikacija duhovnog stava Marka Aurelija o tome kako se u stvari ko je video sadašnjost, video je sve. Znači, zato što se iza takvog razumevanja vremena za koje mi nemamo odgovore i gde su moguća različita rešenja, krije u stvari jedan stav o tome da je istorija nužnost, i da delo pojedinog čoveka, njegov lični stav, njegov lični izbor, na tu nužnost ne mogu da utiču, ne mogu da je promene. To je znači potpuni jedan fatalizam. I zato je u istoriji večnosti Borges kada je o tome govorio, on je bio zaista jedan od najznačajnijih tumača upravo te doktrine o večnom vraćanju, on je to nazvao melodramatičnim mentalnim košmarom. A kretanje duša braće Konstantina i Miloša upravo ocrtava taj krug i u jednom trenutku što mislim da je važno za razumevanje romana se taj njihov odnos međusobnog ubijstva i oživljavanja projektuje na istorijski odnos između Srbe i Hrvata. I da li biste nešto pitali autor? Da li ste, recimo, kada ste završili poslednje poglavlje, da li ste e, e, namerno učinili da se rasprsne fantastika. Vi ste dali objašnjenje i na taj način je sasvim moguće da sve što ste u prethodnom delu romana ispripovedali a, bude e, jednostavno e, tretirano kao tre... san, je li tako? Ili kao potpuno jedna, jedna iluzija radi utehe. Ja ću radi... biti još grublji uh, od vas, a jako mi se dopada ne samo tog misli, nego to što ste pažljivi sada uh, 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 da izaberete reč, uh, gotovo da devalvira čak uh, uh, taj jedan od krajeva ono što je u poetskom smislu rečeno, što je opet bila moja potreba da, uh, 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 kako bih rekao, relativizujem. Da relativizujem i sobstveni postupak. E sad, bez uh, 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 neke velike mistifikacije ako bi čovek morao u, u, u posmatrajući ono što radi naknadno da da kaže nešto o sebi svakako da sam pre jungovac nego Freudovac od uvek bio i da svakako da mislim koliko god je to zabluda mada sve je zabluda čini mi se da se istorija ponavlja i da istoriju treba ponoviti u novom obliku A, u tom smislu a, a, taj konzervativistički moj stav u, ne samo u stilu, nego i, i privatno proizilazi iz košmarne ideje. Ja, ja dakle, je ne glorifikujem iz košmarne ideje da smo mi ovde samo da bi odigrali te uloge koje se zapravo a, više ili manje ponavljaju i tek negde postoji tu u romanu termin smicanje vremena, tek negde malo se jeli iskrive da li je ona fatalistička ja bih pre rekao složio bih se da je košmarna ideja i nije po prvi put u u da kažemo onome što radim uh, u tom smislu uh, kako bih rekao postoji jedna uh, duboko verujem ultimativna sloboda ako uopšte slobode u ljudskoj egzistenciji ima budući da dve, tri hiljade godina ostavljamo pisane tragove o različitim mogućnostima smisla pa da se usudim da i ja izreknem nešto, mislim da je ultimativna sloboda prihvatanje ulogi a ne ovo u potrošačkom društvu, liberalnom društvu, čemu nas uče, ne, i to je preblaga reč, programski smo izloženi tome gde da je sve pravo izbora. Ja se bojim da je pravo izbora vrsta majoneza koju želite da kupite, a da sve drugo nije. Ovo je sad bio Marko Aurelije. <laughs> Stojk. Hvala vesna. Na stolu preslučenom kožom pred njim se našla konstrukcija na kojoj je predano radio svakog dana. Orfejeva mašina. Naravno, Kosta je od početka ili makar od onog trena kada je Jovanu Palaminiju naglas rekao da je prihvatio Oranđelovićevu somnabulnu ponudu, projekat jednim delom smatrao zabavom i bio ubeđen da je tako nešto nemoguće. Izraditi nekakvu navodno preciznu mašinu koja meri plimu i oseku na onom svetu kako bi Marko, samoproklamovani Orfej, uvideo pravi tren u kome će, glete čuda, iščupati svoju sestru Mariju iz Hada. To se moralo smatrati šalom. Ipak, s druge strane, Kosta se potajno nadao da će šala uroditi drugim plodom, nimalo komičnim, da će uspeti da bar za tre nositi živi duh svog pokojnog brata. Mijomire, pretpostavljam da ste zbog pisanja romana Krotitelji vremena trebali da proučite i život Beograda krajem 30-ih i časovničarski zanat do nekleda. Šta ste koristili kao građu? Pa, koristio sam sve. Što se tiče epohe, ovo je treći moj roman koji je smešten u Beograd 30-ih, pa su tu već i, da kažem, neke uh, staze kojima sam već prolazio i krčio ovaj put od mirisa mraka i, naravno, kuće od soli, na koji se ovaj roman sa preskocima nekih drugih naslova, negde je li i naslanja i dodiruje. Um, građa o predratno-beogradskom noćnom životu je zapravo moja fascinacija još od priprema za roman Kuća od soli, da uprostim, uh, volovske zaprege i noćni klubovi sa striptizom i svilene čarape. Ta kombinacija je dobitna kombinacija grada Beograda, prestonice koja je toliko puta rušena i toliko puta na neki način podizana ponovo, da je taj kontrast bio meni nekako značajan i kada sam ušao u krotitelje vremena ti noćni klubovi su bili mnogo uh, neviniji i naivni u odnosu na današnju predstavu je li kad kažemo noćni klub ali su imali te balkanske začkoljice poput majmunčeta koje je na uh, predviđalo ko će šta da naruči od gostiju pa time bivalo i nagrađeno je li u jednoj kafani kod ludog Vase pa evo vidite i samo naslove kod Pekate, ludog. to je dokumentarno pa to je dokumentni Dobro. da da Onda ovaj hotel Mažestik i njegov noćni klub, kasnije poznat iz 90-ih, a u kraju gde sam ja odrastao, hotel Mažestik kao najmisteriozniji arhitektonski i ugostiteljski objekat Beograda tog vremena. Zatim duž terazija, kaže se da je negde, recimo na sredini današnje ulice Kralja Milana su bile velike rupe u zemlji gde su živeli psi lutalice, pored kojih je bilo jako opasno prolaziti, a u neposrednoj blizini postale su kafane i klub, zapravo kod dva tigra, recimo, koji je imao i određene zoomorfne maske za konobarice i konobare noću. Još nešto je važno kada je reč o značenjima, o nekim dubljim slojevima romana, a to je pokušaj, dakle, ta igra sa vremenom, odnosno konstruisanje tog posebnog astronomarijuma koji može da promeni budućnost, je u stvari večita težnja da se isprave greške iz prošlosti, odnosno da gresi budu oprošteni. To je klizav teren za pisca. Kako ste tu uspeli da izbegnete te zamke nekakve, na primjer, patetičnosti. Ja se nadam da jesam i ovo na neki način shvatam i kao okrabrenje, jeli naknadno, iako sad roman više ne pripada meni, nego pripada čitaocima. A, ukoliko mehanički postavimo taj pokušaj da se sa dve cirkuske vrteške pređe sa jedne na onu drugu, može se samo u jednom trenutku dok se krog ponovo ne zatvori ili se ne može ću da kažem to prokletstvo čoveka koji pokušava da ipak, i pored ove skepse koju sam ja u dosadašnjem razgovoru za one koji nas prvi put slušaju izneo, i pored nje taj ipak pokušaj vitalni čoveka da pomalo preokrene jeli, tok stvari, da a, izađe ili pokuša da izađe iz jednog fatalističkog kruga koji se neprestano kreće, to je nešto što naravno pisca mami kada kroz a, veliku vremenski protok posmatra svoje junake i oživljava ih, mesmerizuje ih, daje im jeli, o nekakav život. Drago mi je ako to nije kič, zato što je to naravno klizav teren. E sad, i autori koje sam pominjao i ljudi koji su upućeni i prate Novi Holivud ili sada već stari Novi Holivud, jasno im je sigurno to o čemu pričam. Ta, ta, to poigravanje na ivici žileta, to poigravanje sa... Znate, mi živimo u epohi u kojoj se preporučuje da umetnost obestrašćena. Ona ne sme da ima smisao, ona treba da bude svedena na instalaciju, ona ne sme da ima veštinu. Ako nema veštinu i ako nema smisao pod znacima navoda ili ne, onda je to umetnost ornamenta. Da bi se to razbilo, duboko verujemo, sada pričam kao krojač, kao zanatlija, A, da bi se to razbilo, prosto je neminovno u nekim epohama približavati se nečemu što lako može, to ne želite, da sklizne, skli, sklizne u patetično ili pari patetično. I e, pisali ste i pišete i drame i priče, bavite se teorijskim radom, razume se, vi ste univerzitetski profesor, ali roman je, na osnovu, sudim na osnovu proteklih decenija vašeg rada, u stvari vaša najveća strast. Zašto? E, zato što je romanopisac od svih pripovedača, a ja sam kao naučni istraživač naratolog, bavim se oblicima pripovedanja, pripovedanja najslobodniji. Najslobodniji je u izboru i poigravanju forme. I ja sam negde na sredini mog svog dosadašnjeg biološkog života vrlo jasno shvatio da pozorišni medijum, pa čak ni filmski, su nedostatni za tu potrebu, za taj ludens je u meni, za tu potrebu kreativne igre i vrlo ovako osvešćeno izabrao nešto. Uh, izabrao. Ne bira se. Ja sam čak i počeo uh, kao čo, uh, mladić da objavljujem uh, priče u književnoj reči. Otud, otud da i moje poznanstvo sa Pavićem, recimo, i tako dalje. A dramaturgija je posledični uh, izbor, je li bio? Otuda je roman to polje u kome se a, krećem dovoljno slobodno, a da nije razuzdano, naravno. Jer ja duboko verujem u, kako da kažem, elemente konstrukcije u jednom ozbiljnom delu. Poigravati se sa emocijama čitaoca, uzburkivati ih, a to je i razlog tog sumnjivog posla čitanja i kupovine knjige. Moj, ja sam prvo čitalac, pa sam tek onda pisac, budući da sam pročitao mnogo više nego napisao. To je ono što roman meni obezbeđuje. Naravno, moji su naučni radovi kao naučnog istraživača vezani poglavito za pozorišnji filmski medijum. U ostalom, to je ono što predajem, a predajem na Institutu za umetničku igru i na Fakultetu za inželjerski menadžment u Beogradu ljudima koji ili studiraju koreografiju, a gde je, čini mi se njima blagorodno kada ja naraciju proznu pretvaram viviseciram i upoređujem sa ovom dramskom s jedne strane ili ljudima koji studiraju kreativne industrije a to je ako hoćete u najbanalnijem smislu kako prodati ne pričam u komercijalnom i lukrativnom smislu nego kako iskomunicirati umetničko delo i šta ono mora da poseduje koju vrstu pričanja priče da bi bilo iskomunicirano Mijomire hvala na razgovoru Hvala vama puno. Znaš, studiju ti je kao hramu da je gost. I dok čutiš neozmeljno, je dobro. Zato pitam kao Greta Garbo, nemam ono svog rasvetljivača, znaš, koji putuje. Šest slogana sam uvek imao i u taksiste sam pitao. Neverovatno kako kultura funkcioniše. Znači, ošte je mora čovek da se Absolut. svesno pozove ili da to... Ali kultura ga nagoni ne, da na taj način različite. Apsolutno. Hvala vam da nisam. Ako ne ima ne. ništa do sadnje od književne večeri, molim ti mi kaži. <laughs> to je uvek tako.